Dragi prijatelji, imam jedno veliko iznenađenje za vas sada. Nećete da verujete gde se nalazim. Danas sam u Čačku. Čačak je grad na zapadnoj Moravi. Da, i ovde sam sa dve divne, divne devojke koje obožavaju moj kanal. I mi smo se tako upoznali preko YouTube kanala. Ovo je Snežana. Ona iz Čačka, evo predstavljaju mi, pogledajte kako je lepa, prava lepotica. Trudimo se. Da, ovo je Slađana, ona je takođe iz Čačka, voli moj kanal i ona je prva koja je otkrila moje videe. I ja sam ovde da ih vidim danas, imam veliko zadovoljstvo i čast mi je zaista da upoznam dve predivne lepotice iz Čačka. Tako da ovde sedimo, pričamo. Pričamo o YouTube kanalu, o videoima, o životu u Čačku, o svemu i uživamo, recimo, da, slušamo muziku, pijemo kafu i debimo samo pozitivnu energiju. I hoćemo da vam kažem kako su to slučajnosti, ja vam kažem da ću nešto o tome da kažem, šta je slučajnost u životu i kako se rešava. Ništa, slučajnost je bila takva, ja sam se naučila za ispite. I eto, pogledala sam, žela sam da ogledam njen jedan video u Facebooku i pogledala sam video u kome je ona predstavila svoj čovjek za šminku. I tako sam slušajući videla da ona je odlučila da pokrenu četke, prijavila sam se i ona mi je odmah odgovorila da dolazi u Čačak. To je mene posebno obradovao, nisam mogla da verujem. I ništa, eto, danas smo ovde. Kako si obavestila Slađanu? Da, odmah sam je pozvala, na poslu je bila. Ona je odmah bila uspođena, sam neko sam nikoga da radi kako treba. I eto, tako je se tako smo jedna čekala. Kako je Slađana bilo s tobom kad si čula da ja dolazim? Ja nisam ovoga da verujem, da sam se javila na telefon, to mi je rekla novost. Da sam toliko srećna i uzbuđena i ceo dan mi je sigurno živote kao i jedva sam čekala ovaj dan. Ali posle još jedna vez koju mi vidim su imali, kada ste ti meni rekli da dolazim, ja sam kupila muziku u kući i međutim na radiju bila reklama da dele nešto nekim salonu i tu sam osvojila nokte, depilacije ruku i španjolima. Tako da hvala mi na tome. Svaki dan je bio pozitivno. Ceo dan je bio pozitivno, tako da nisam mogla se odvojiti muzike. Tako da ako ste pozitivni, ćete privlačiti pozitivne stvari vaš život. Verujem, to čudo. I verujte čujete, da. Zaista, ja sam toliko srećna, ja ovdje u Srbiji sada na odmah sam upoznala toliko ljudi naših, ali zaista se nisam prevarila. Ono što im priznam i što sam zaista srećna, ja sam rekla i jedna video, ja nemam loše komentare, ja nemam loše komentare, jer neki koji imaju video i kanale naši ljudi, oni su blokirali komentare da ljudi ne pišu, jer pišu ljudi svašta. Ja ne kažem da mene neko treba sada da specijalno voli ili ne, ali ljudi u principu vole ono što ja radim. U stvari, kako kažeš ti, dobri ljudi privlače, u stvari pozitivna energija privlače. Privlače ti ništa loše. Da. Tako da zaista ne, ali mnogo sam sreća i sve ovde koje sam do sada upoznala, imam još 5 dana ispred sebe, zaista sve divni i predivni i devojke su zaista oduševljene. Ovo je Srbija. Ovo je Srbija, zaista, živeli. Ovo je Srbija. Ovo je Srbija, živeli. Evo ovako da slikamo.